I Dule ti je zamerao zbog toga, Dule Vujašević. Pa dobro, ne volite to važno, ali ništa. I došao sam Injušom kad sam popisao za Partizan. Ja kažem, ok, poštujem, naravno, skidaću, ali čisto ono, ako me vidite, naravno ja skidam za vreme treninga, nije ono da lepim. Ali ako me ovako vidite privatno, kao kažem, nemam naviku, nemoj se ljutite, važi, važi. I ok, nije bilo problema. I pošto sam ja igrao znači, za budućnost Jadransku ligu, ja nisam imao pravo da igram za Partizan Jadransku ligu tu završnicu. I sad će se mi u Železniku proti FMP-a, ja gledam gore na tribinama, poluvreme i Partizan gubi i ono, siđemo u slačionicu, duđim se igračem i kako su u Železniku relativno male slačionice, ja stojem onako u ćošku i on tu kreće sve redom svim igračima, to je vređanje, vređanje, samo onako u kadar mu bukvalno ulazim ja sa Minjušom. Kad je krenuo samo po meni, ta, i ja bukvalno ono, čupaju ovo, bacaj Minjušu, znaš, aj, joj. Situacija, znači, šta sam ti ja krivo.